Sve. Ovaj motor inače se i dan danas vodi na Marka Miloševića, Slobinog sina. Igra košarku i polira automobile iz hobija. Pa volim to, šta znam, volim automobile. To mi je baš ono hobi, bat. To mi jedino odmara i opušta. Mada i njega kad sam odvojan tehnički, to je bila peripetija. Šta si uradio ovo? U koja problematika? Šta znam, nekako volim Wageneru. Znaš kako seljak čuje, brate. Čekaj, dao si 220 evra za... Da, za pola 220 evra. Ali je bio, iskreno ti kažem, u katastrofalnom stanju. They say I wouldn't do it like I won't. They say I couldn't do it and they feel. They say I wouldn't do it and I fall. They say I couldn't do it and I did. I'm a champion. I'm a champion. Ćao, dobrodošli na Petrokis YouTube kanal. Ja sam Aca, a danas se nalazim u jednoj jako interesantnoj garaži. I hoću da vam pokažem šta se u njoj nalazi i da vas upoznam sa vlasnikom. Dakle, danas smo u, mogu da kažem, pa raju Volkswagena. Ćao, brate. Koliko je čovjek visok, znaš, ja se pozdravim, nemam da govorim u kadar. Vidi, nisam snimao dugo Volkswagena, tako da očekujemo dok da će da izgrmi sa pregledima. Znaš, u poslednje vreme sam snimao Mercedes i BMW, malo pređemo nazad na Volkswagena. Sada preko 100K da bude, a? Pa, minimum. Znaš šta, nemoj da mi zameriš ako ja gledam u kameru, jer ja, znaš, ja sam do ove visine navikao da snimam, morat ću tebe malo podignem. Odmah te pitam prvo pitanje, koliko si visok? 2,15. 2,15, da. I kako čovjek od 2,15 uđe u ove relativno male automobile? Ja šta znam, nije lako, ali ono kad nešto voliš onda ne mora da bude lako. Nije mi problem. Za one koje ne znaju, Uroš Luković, čim se baviš, ima ljudi možda koji ne znaju, pa eto, da isprate priču. S obzirom sam 2,15 košarkaš, ništa ne mogu da budem, verovatno. Fudbaler nisam siguran, tako da košarka se bavim. Kako jedan košarkaš reši da uđe u ovu priču s automobilima? Šta znam, eto, od početka života, otac mi vozio Golf dvojku, kupio tasa žutog i uvek je bila želja da imam ja Golfa, eto. Čim sam došao do neki prvi para, čim sam potpisao prvi profesionalni ugovor, tad sam kupio dvojku. Posle toga Korada, posle toga Pola. Ti si negde moje godište? Da, 89. 89, prvi profesionalni sam potpisao sa 18 godina. Koliko to bilo godina, brat, sad? Mrzim da računam. I meni isto, verujem. Ali uglavnom Golf dvojka nije bio najaktualniji model, tada je bio Golf 4. Niko, pa tada je bio, boga mi i petica već uvodi. Dobro. I prvi Golf 2 i nakon toga? Nakon toga Corrado i posle toga Polo i sad Golf Cats Cabrio i u planu je trojka VR6. A gde je Golf Cats Cabrio? Na sigurno. Na sigurno? Ništa. Ajde da krenemo onda da snimamo ovde što imam po garaži. Meni od ovih svih u garaži najinteresantniji zapravo Polo, ali ajde njega ćemo malo kasnije. Ćeš da kreneš od Golfa ili kako? Možeš, kažem ti, dvojka mi je prvi auto, kupio sam, bila je fabrička BS 2.0 ventila, motor iz trojke, u njoj zaveden. Posle nekih jedno godinu i po dve, dosadio mi, iskreno ti kažem, i hteo sam nešto brže i da ima malo bolji zvuk, ali naravno uzeo sam Vera 2.8, fabrički 174 konja, na njemu je Shake Usis, debila zbregaste, Hartman izduvna. Ovo je, znači, u njemu nije fabrički? Nije fabrički, znači ovo je mnogo redko, Shake Usis je mnogo redak, kod nas ih ima... I to smemo da pričamo o Sve, ovaj motor inače se i dan danas vodi na Marka Miloševića, Slobinog sina. Da, taj motor je bio trojici njegovoj. A šta si desio s Golf trojkom? Nije tajna. Otišao deluje. I onda sam ja uzeo ovo srce, tako reći. Shake je bio na njemu, kupio sam debila zbregase, kupio Hartman izduvnu, Mega Squirt Cat struja i na valjcima 221 ili 222 konja atmosfera. To je baš ozbiljno. 220 konja na koliko, brate, ili ima tonu? A boga, ima tonu i 100, tonu i 200, jer ima nešto od opreme što je baš retko i onda, znaš, onda je malo teže od ostalih. Dobro, znači on u principu nije GTI 60 ventila, nego je zapravo... VR. Vidi, ja ne znam to što sve da kačemo... Pa ne znam, brate. Da se ne naljuti. Dobro. Svi ovi Volkswageni koje ste vidjeli su potpuno legalni i uredni. E sad, nisu baš svi Volkswageni uvek uredni. Koristite promo kod PH i ostvarit ćete čak 30% popusta prilikom provere vašeg automobila, provjera da li je bio kraden, lupan, taksi, da li mu je vraćana kilometraža. Ovom Passatu nije vraćana kilometraža, ali je definitivno bio razvaljen. Dakle, kod mene imate najveći kod, nigde nećete naći veći popust, 30% popusta, promo kod PH. A reci mi, šta kažeš, malo je jača oprema, šta ima od opreme? Vidim da su... Mislim, brate, jača od opreme. Gledaj, od opreme najskuplji Recaro interijer. To je baš mnogo retko kod njega na struju, baš i u takvom stanju da znači nema tačku, bukvalno ništa. Da, pa nije ni čudo da nema tačku kada čovjek drži ovde u sefu. Pa šta, ovaj auto, kad sam ga kupio, kažem ti, sa 18 godina, sad imam 35, ovaj auto nije prešao 2000 km. Čekaj, a to je baš taj, znači taj si prvi kad si popisao ugovor, si baš uzeo njega? Da, taj. Je bio crven? Jeste. Ja sam ga tad farmo radio sve živo, ali uglavnom, kažem ti, eto, u zadnjih, koliko je kod mene, nije prešao 2000 km.
A dobro, ne voziš puno. Baš. Čovjek igra stalno, vredan igra preko, pa ne. Živim preko i onda kad dođem tu juni, julu, ne mogu postignuti sve. Ne može sve, pa... A volim da ima. A recimo Wolfsburg Edition, ono zapravo nije Wolfsburg. Nije Wolfsburg Edition, ono je, kažem ti, običan GT 16 kila. Fabrički se vodi kao KR. Kompomotiv je TH1. Ovo sam ja napravio centralni čep, inače kad se skine centralni čep, ovo su felne lančije, a ti mi pomozi može bolje, Delta, HF, ili kako je. Ovdje su znači još manji kvadratići, tako da bude... Da, bomba. Ove felne su generalno bomba i čekaj, a što imaš samo 4 šafe? Pa fali jedan brzom, brat, jer su, felne su 5 puta 114, a glavčine 4 puta 100, onda da tjeri vamo, tamo jedna rupa se ne gađa, ali... Bomba, ali ste ovdje i navuko si, strečao si svake četvrne. Da, koliko god može, mislim da je ovaj visina i sve to baš kako treba. Ne, baš jeste, i duboki branici, baš je bomba. Generalno, auto je stvarno bez tačke. Da. Čekaj, vidim ovdje garaža 55, ja sam tamo neke polirke, ti ovdje poliraš, to radiš? To iz hobija, bat, uglavnom ja i drugar, jedan tu komšija iz hobija. Igra košarku i polira automobile iz hobija? Pa volim to, šta znam, volim automobile, to mi je baš ono hobi, bat, to mi jedino odmara i opušta. Svaki čast. Ne, moram se to da pomenem zašto generalno auto stvarno izgleda kao nov. Ovdje ti brava ispala. Jeste. To ti je na dvojci mana, bat. I dvojka ima jednu manu, bat, da znaš, eto. To je jedna od mana. Da. Ne, ali generalno, baš ono, farbe ili mare je baš u dobrom stanju. Fali ti ovdje, šta fali, radio? Radio. Šta si rekao još od opreme da ima, šta ima, šta nema? Po čemu je posebna? Po čemu je posebna? Posebna je to po motoru najviše, zato što taj Šrik Usic, kažem ti, u Srbiji ja mislim da ima samo 2, Jaj i Krsman, to vozi u Koradu i to je to, u Srbiji samo 2 definitivno. To je baš retko, njegove cene su na eBayu, ne znam, 3,5 hiljade su sada cene. Jesi merio performanse, od 0, 100, 100, 200? Nisam, iskreno ti kažem, nisam nikad. A pretpostavljam da zakiva kako ide, da? Ubija. Jel možda pronese to napad? Na primjer, brži od fabrički Golf 6 CGT. Eto, to sam probao. To definitivno. Pa pazi, ako on ima 210-220 konja i tonu i 100, to ne može da ne bude onda brži. Koji to menjač, koliko brzina? Ovdje menjač nije fabrički VR6, ovdje je od Bora VR5. 5 brzina jer je dosta kraći. Sad glavno pitanje, da li bi ga prodao, koja je njegova neka cena, koja je vrednost, koliko je prešao. Pazi, ovo je Daily vs. Weekend, serijal, to nisam naglasio na početku, dakle, kao Daily vs. Weekend moram te neke osnovne stvari da prođem, tako da ajde da probamo. Znam da je teško reći, ali ajde. Da li bi ga prodao? Nikad, to sigurno. Nijedan auto, mislim, ništa iz garaža ne bi prodao nikad, mogu samo da kupim, znači samo skupljam, a da prodam nešto, da trenutno ni za jedan auto ne postoji cena. Ali koliko vredi po tebi, ajde? Ja mislim da dvojka vredi 15.000. 15.000? Da. A kaže mi potrošnja? Za ovih 2000 km koliko sam prošao, nikad se nisam stigao da izmerim, ali znam da su 2 gasa, 2 soma, bat, pa kako god. 2 gasa, 2. Dobro, to se bar lako računao. Da, kod njega to nije problem, bat. Jasno, vidi, prema što nastavimo dalje, moram stvarno ti pohvalim garažu, jer baš je lepo to sve uredio i stvarno, nadam se da ću ja nekad imati ovako fino, sređenu i uređenu garažu. A čekaj, ovdje, brate, ovo je neki X6. Da. Kako X6 pored ovog Volkswagena? A ovo je drugo što mi je crto logo, on kaže stavimo X-a, stavi X, ajde, i eto vidiš, primetio si jedini ostatak koji ga ješ. Ti ga sad. Jasno. Vidim tamo dres, Luković bar. Jeste. Igraš u baru? Igrao sam da u Mornaru iz bara, tamo sam proveo 4 godine, tamo je bilo baš predivno, baš mi je bilo super, iskreno ti kažem. I? U baru top, pa na moru, pa kako? Kako ne, na moru sam živio 4 godine, bom. Tačnije 5 godina, bet, ne može bolje, bet. Ništa, ajmo se vratimo na automobile. U stvari, pa da, čekaj, imaš ti ovdje i Sidu, nisu samo automobili u pitanju. Imam i Sidu i Kvada, bet. Opremljen si, možeš i na planinu, možeš i na more. Ostavio sam još sanke i to je to, bet. Onda ima sve. Kaži mi, znači, Corrado. Nikad mi nije bilo jasno zašto je Corrado ovoliko popularan i interesantan auto. Vidi, meni je on prelep. Znači, tako izgleda guzato u odnosu na dvojku, u odnosu na trojku, svejedno. Znači, baš onako izgleda guzato i to. Ali više, primjer, svi su mi hejtovali uvek Audi TT-a. Dobro. Jer kao to je ono ženski auto, ni po čemu nije bolji od Golfa, samo je skuplji, kupe, neupotrebljivi. A zapravo Corrado je to isto bio tih godina. Isto, kako ne, isto. Prednji pogon, isto kao Golf, samo je bio malo skuplji, kupe. Te godine, mislim, bolje se razumeš nego ja, sigurno kažu da je bio skuplji od Porschea. To je baš je retak. Ja pravo ti kažem, nikad me ništa, kad ga vidim na ulici, nije me puno nešto izazivao da ga kupim. Ali prvi put kad sam seo u njega, ja mislim da je to najbolji položaj sedenja ikada. Da, to ljudi ne kapiraju. Da, dupe dole nisko, to je mnogo dobro. Znači, prvi put kad sam seo u njega, tad sam rekao da ću ga uzeti 100%. Pa, pazi, ja mislim da nije lako tebi da sedeš u bilo koji od ovih auta. Zapravo ne verujem ti uopšte možda staneš. Jeste, pogotovo u njega mi najteži. Kad treba da izađem iz njega, verujem mi, kran mi treba, dizalica.
Felne vidim da su... 17 leđere. Jesu ultra leđere, ne mogu da provjerim. Ultra. Jesu ultra, da. Na njemu je to kočnice od Alfa 166, 330 mm diskovi, tako isto i na Golfu, samo što na Golfu ne vidim. Znači imaš delove od Alfe na VW. Jasno. Ali super je to sve spakao neko rado, vidim da je... Jeste. Koja je ovo boja, ona što je ljubičasto crna? Ovo je neka ta kao njegova ljubičasta, da, pakovala se išla i u dvojku i u korada, da. Što se motora tiče? VR6, samo za razliku od dvojke, ovo je nije kodna Marko oznaka, nije, ovo je Uroš Lukovića. Ovde je kodna oznaka ABV i on je 2.9, on je 2.8 se vodi ko A, 3A, ovo je ABV, oni su 2.9. Što se tiče performansi odnosno na Golfa? Mnogo velika razlika. Znači, ovaj se dere, ne ide, kao da je vezan za drvo, bukvalno. Ali ovaj auto, što se tiče motora, je 101% fabrika. Da. To ne, baš ozbiljno izgleda. Sviđa mi se. Mislim, meni je uvek rado bio cool, ali mi nikad nisu bili jasni ljudi koji ga toliko zakucavaju u nebesa u odnosu na Golfa. Jeste lep, ima onu zadnjicu tamo, znači to sve stvarno stoji, ali opet... Pazi, kod njega, što sam isto bilo zanimljivo, to je mnogo retka stvar, ne znam, ovo je auto 93. godište i onda mi se neko hvali na Audi A7 kako mu se diže zadnji spojler, znaš? Da. Ljubite, brat, Vagin to napravio 90 neke godine, brate, znaš? Da, to jeste. Daj, možda pokažemo jer to mora pri brzini nekoj. Pa, gledaj, sam se diže na 120, na 120 se diže sam, da, a čim smanjiš sam spušta. Također postoji unutra dugme na koje možda ga digneš da stoji. Jel to radi? Kako ne radi? Radi sve. Jel auto pali? Auto pali, samo mora da stavimo akumulator. A nema akumulatora? Nema, mora napraviti jednu pauzu, ako hoće stavimo akumulator, pa posle stavimo i to. Nećemo te tretiramo onda, nećemo ti smaramo. Čekaj, jel u Golfu akumulator unutra jeste? Ne, vidiš da nema ni jedan, brate. Sve si otvorio kao dobro. Sve. Mislim da možda jedan akumulator kod mene na 3 auta, vidiš, brate. Da. I onda samo šalta, brate. I onda, ali na punjaču je? Da, punjaču je, brate. A punjač iz Lidla neki, a? Ne daj Bože, brate, Bož, hvala Bogu, brate. Dobro. Mora bi ja ovo da kupim, brate. Hvala, vrhunska stvar. Mora bi. Da se vratimo na Korada. Njegove performanse, znaš? Ne, nikad. Meni nikad to nešto nije puno interesno performanse. Meni je bilo bitno samo da je auto lep, da lepo izgleda, da se čuje i da je uvek 100% ispravan. To mi je bilo najbitnije. Daj da vidimo kakav je unutra. Vidim da ti sva 3 auta imaju šiber. Pa da, auto bez šibera nikad život ne bi kupio. Eto ti ga sad. Nikad. Da, stvarno je unutra dosta dublje se odnosu na Golfa, nema šta. Pa u principu ovo jeste ono kao kupe varijanta sa nižim scenjem u odnosu na Golfa. A nisi mi rekao u kom si trenutku života periodu kupio Korada? Zašto baš Korada? Korada sam kupio zato što kažem ti, video sam ga, milion puta sam ga video, ali kad sam prvi put seo u njega, onda sam rekao kupujem. Isto večer otvorio polovne automobile i sutra otišao do Novi Sad i kupio ga. Volim ga isto, volim da ga vozim. Mnogo je lepo sedenje, nisko sedenje, što mi ne odgovara, znaš, ja sam visok, tako da stvarno sam udušen s tim autom. A kaži mi, ko je neka njegova sada vrednost cena? U odnosu na Golfa? Gledaj, kod nas trenutno nemaš ni jedan na prodaju. Mislim da na polovnim automobilima nema ni jedan. A ja mislim da ovaj auto s ovim motorom, pošto imam fabrički VR6 2.9 i sa ovom opremom, sigurno se ne vredi, sigurno, ajde ne mogu da kažem kod nas, ali ti ga preko u Nemačkoj nemaš ispod 18-20 hiljada. Sigurno. Sigurno. Jasno. Za potrošnju neću te ni pitam, pošto... On malo manje troši, znaš. Jer ne znaš kako troši. Kod njega tipa gas 500 dinara, znaš, 2 gasa soma, pa koliko da gasa toliko troši. Pa računajte, vrati. Da. Znači, u principu, s koji god da kreneš 20 evra treba poneseš za to već. Kaki god, da. Vidi, u fazonu sam da posle izaberemo nekako koji se najbolje čuje pa da ga upalimo. Ja, slažem se, da, možemo to. Da upalimo. Dobro. Ono što je meni možda čak i najinteresantnije, kažem najinteresantnije jer vidio sam do sada i Korada lepog, vidio sam i Golfa lepog, ali ono što do sada nisam vidio nikad uživo zapravo je Polo. Sad, možda bi ja zatvorio haubu na Polo, znaš? Da, lepše, da. Tolika je hauba, to nije auto, ne vidi se. A drugo, motor, ajde kažemo odmah, 1.4, dakle nikakva... 1.4, ništa, fabrika sve. Egzotika sve. Nikakva egzotika. Nema više snage da se baknem sa tehničkim i s onim protiv. Hoće da nešto bude legalno 1/1, ne mogu da ga vozim kako treba. Mada i njega kad sam odzvan tehnički, to je bila peripetija. Šta si uradio ovo? Koja je problematika? Ovo ne može, pa sam onda treba da uzimam papir da je auto tako. Čekaj, vidi, auto je brutalan. Vidi, ja njega nisam vidio u životu. Ono što znam da nije fabrički, barem ja mislim, su migavci. Da, migavci i zadnji štopovi nisu fabrički. Ali predobar je, bre. Da, ali su također Helini ništa iskopije na njemu trenutno. Jasno. Ne, ovi migavci su mi bomba. Te migavce sam, verujem mi, istopoje, bili su mogli su 200 evra i nikad nisam teo da ih kupim. I drugar Miloš Asanović iz Crne Gore me našao na Instagramu i poslao poruku da želi mi poklon. I tako ti kažem da sam prednje migavci i zadnje štopoje dobio na poklon. Čekaj, jedin štopoje. A štopoje su plavi. Dobro, vidi, sad mi je jasno što te nisu pustili da prođeš tehnički, ali dobro izgleda, brate. Dobro izgleda, iskreno. Mislim, znaš kako, a kako oni sijaju uopšte? Normalno, brate.
Nije, pa normalno, pa nije, znaš kako, nije ništa led, nije ništa ono. Tako da, meni je on prekul, iskreno, baš mi je dobro. Daj, možemo da ga mrdamo malo samo napred, da? Možemo, što ne možemo. Čekaj, ajde da ga, pošto ni on nema akumulator jer i on se ne vozi, malo smo ga mrdali. Zašto? Zato što hoću snimat pozadi, jer, brate, baš mi je ono, ludački mi je, brate. Generalno dobar je odavde ugao. Njih je napravljeno, ako hoćeš tačnu brojku, 3006 komada. Od toga je 500 napravljeno za McDonald's. Da, to sam vidio. Znači, u principu napravili su ih za McDonald's, da ih McDonald's širom sveta poklanja za neku nagradnu igru akciju, šta god. Znači, 3006 komada je napravljeno, jedan je kod mene, neka računica se vodi, ih je ostalo još 1300 i nešto koji su u voznom stanju, koji su živi. A kaži mi, kako se on vodi u saobraćaju? Ništa, znači kao normalno pola? U staroj saobraćaju, pošto ja kad sam kupio, bila je stara saobraćaj, on se vodi kao više bojana, znaš. Dobro. I na prvom tehničkom to je bio problem, nisam dalje pojedin tehnički, jako je auto, kažem ti, 100% fabrika, takav izašao iz fabrike s ovim bojama, znači ništa nije menjeno. Mislio sam i na to, kako se zove ime samog modela, šta piše, Polo 1.4, to je to? Polo 1.4, da. A on je, ja sad ne znam tačnu informaciju, isto po nekom filmu koji se zove Harley Quinn. Ne, vidio sam da ga zovu, nekoga zove Harley Quinn, nekoga zove Benetton Polo, zovu ga ono ko kako stigne, ali ja, na primjer, sam vidio neku reklamu na njihovom sajtu da je bila fora da su hteli njega da napravi ovako više bojnog, da bi kao izreklamirali da je ta generacija Pola postala kao personalizovana i da mogu ljudi da biraju između boja i opreme, pa su ga napravili čisto kao demo, a onda su ljudi se zainteresovani i uzeli da ga kupuju. I posle toga su napravili Golf trojku, ali slagajući te, ja mislim, samo u 300 primjeraka. Vidi, meni on izgleda preko kuneti se, vidi, toliko mi je blesav da... On je, verujem mi, on je najveća atrakcija na ulici. Znači, da izvezeš sad, ja ti kažem, i Korada i dvojku, ili neki skuplji auto od 100K, 200K, verujem mi da je veća atrakcija od bilo čega, brate. I baš je redak, brate. Ne, bombe. Kaži mi sad, kad si ga uzo, nisi mi rekao za Korada, kad si uzo Korada, u kom periodu života, gde si tad igrao? Tad si već napredao, sigurno. Tad sam igrao Kumanovu. Kumanovu? Da, posle Kumanova sam igrao u Partizanu, tad sam uzao Pola, brate. Da. Znači, od Partizana Polo je. Da. Dobro, nema veze, brate. Šalim se. Čekaj, je li u tom periodu bio trener Vojošić? Ne, u tom treneru mi je bio Aleksandar Đikić. Vojošić je bio pre Đileta jedno 3-4 godine. Ali majku mu, očekivao sam neku karijeru, a ne Polo, brate. Dobro, ali brate, iskreno ti kažem, nisam neki veliki ljubitelj tih novih kola. Imam sedmicu R što mi ono deli auto, vozim svaki dan i ženio Tiguana. Iskreno ti kažem, kad god uđem u neka ta dva automobila, nisam nešto posebno oduševljen kao kad uđem u ovo. Ali čekaj, stavi, nemoguće da nemaš u kući i oko kuće nijedan auto koji nije Volkswagen, nema me zezaš. Ne, nikad neću imati, to je sigurno. Što, brate? Imao sam u prošlosti nešto, na primjer BMW 38, to mi isto ozbiljan prevoz, to me drugar Marko naukao na to, ali šta znam, nekako volim Wageneru. Znaš kako seljak čuje, brate, volim, brate. Pola, kad si uzeo, znači Pola, koji je to bio period? Pola sam uzeo, ja slagajući 2020, 2021. A čekaj, ti sve vreme, to dok si kupao ove automobile, dok si ih, da kažemo, pravio kolekciju, ti si sve vreme, brate, morao si da voziš nešto kao daily. Pa, kažem ti, kod Daily uvijek bio neki Volkswagen. Pre sedmice R sam imao 6-icu R, pre toga 5-icu GT, pa ne znam. Znači, u principu voziš aktualne golfove u nekim način verzijama. Probao sam, 2020. sam rekao da neću više vozim malo i nisko i kupio sam X5, F15 u jednom paketu, 2017. Stvarno dobar. Vozio je 3 meseca i bio ljut na Boga što sam ga kupio. Verujem mi da mi se gadilo kad sam ušao u njega. Ne volim to visoko, moderno i to, tako da... Kažem ti, da nemam decu, vjerojatno bi vozio neku dvojku ili trojku ili tako nešto, razumiješ? Nikad ne bi vozio neki novi auto, ali eto, zbog žene i dece mora da imam i nešto novije. Mora bude nešto sigurno bezbedno i što će da upali bez da akumulator stoji tamo na šanku. Kad si ga uzeo, koliko je bio on u dobrom i lošem stanju? On je bio katastrofa. Da, dele mi da neko nešto ovako da nije čuo. Druga što vozi šlep me zvao i rekao, kaže, imam nekog Pola šarenog, kaže, ajde vidi da li ti se sviđa, ja ga vozim na kilo, ako ti odgovara da otvoriš, ti ga koliko vredi, koliko je on, koliko može ga prodati tamo. Došao kod mene u kući, ja kad sam vidio, ja u šoku, znači ne mogu da verujem šta se dešava, brate. Polo Benetton ide na kilo, rekao, koliko para, kaže, 220 €. I ja kažem, brate, za te pare ga skide sa šlepa. Čekaj, dao si 220 € Da, za Pola 220 €. Ali bio, iskreno ti kažem, u katastrofalnom stanju. Pola patosa nije imao, znači unutra krmenko, možeš nogama dole pipneš to, pa sam A reci mi, paneli su bili svi na mestu? Svi, znači svi su bili na mestu. Što se tiče Limarije je bio baš loš, sajtne patos, po krovu su također skakali, pa sam onda sam menjao krov, menjao kapicu krova, ali znači ništa nisam sekao, sve na punktove, kako od Wagena, znaš. I onda sam lepo promenio kapicu krova, uradio Limariju kako treba. Znači, patos nisu ravne ploče, nego su sve, brate, kako treba, fabrički patos. Baš dobro vidim da je unutra lepo izgleda, baš je lepo.
Da, on je, vrate, njega sam doterao, kažem ti, na svakom auto mi fali po nešto. Razumiješ, njemu fali ta plastika kovalana i to me stvara što ja mogu nađem i onda... Nisam je ni vidio. Da, to je. Ali kažem, taj auto je spakovan skoro pa do kraja. Ne, ali čekaj, on je u principu, zapravo, on izgleda kao GTI, čini mi se, imao duboke branike ili grešim? Da, imate duboke branike, mislim, za tu godinu njegovu 95-u se pakovali branicima. Nisi bio u fazonu da ga spakuješ da bude GTI neki, ne? Pa ne, iskreno ti kažem, brate, ja ti kažem, teo sam da imam auto, kad odemo tehnički, da ne mora da razmišljamo o ničemu, razumeš? Barem jedan, a? Da. I onda nisam teo da bacam ništa, oju baci 2.0 turbo, baci 1.8 turbo, neću bacam ništa, hoću da imam jedan auto, da se vozim normalno. Pretpostavljam da su njegove performanse skromne. Katastrofalne, znaš. Od 0 od 100 može, a? Pa može, ali kažem ti, vidi brdo pre tebe, brate. Znači, kako vidi brdo, tako spuštaš ti četvrte, treća, druga i vuci onda. Ali šta znam, nije pravljeno ono za neke trke ili bilo šta tako pravljeno da voziš i da uživaš u njemu. Ne, kao Mercedes moj, on isto vidi brdo pre mene, ali on vidi po temperaturi. On kada diže temperaturu, pa tek onda se pojavi brdo. Šta ti kažem, osim svaka čast za samu garažu, za izbor automobila, što se tiče vrednosti pola, pretpostavljam da vredi dosta više od 220 evra. Pazi, oni jako su retki, jako ih je malo napravljeno, nemaju neku specijalnu vrednost. Ja kažem, ja mislim da je sad najskuplji Benetton u Nemačkoj na Mobil D, na primjer, 6.500-7.000, razumeš? Za sad nema neku vrednost. Rekao si da pored ovih auta imaš još sedmicu R-a? Da, sedmica R mi je kao daily aut, njega vozim svaki dan. Teo sam ti pitam šta će biti posle sedmica, će biti osmica neka? Pa osmica sigurno. Osmica? Da, nema šta drugo, kažem ti. A u kom si fazonu, pošto mnogi se žale da je sedmica kao, mnogi hvale sedmicu da je bolja od osmice, ja nemam taj problem, meni je osmica prelepa. Šta ti misliš o tome? Šta znam, meni sedmica nekako, eto, ajde da kažem lepša unutra. Osmica je mnogo ponegi, mislim, novo auto, mnogo je modernije unutra. Nema menjač, nego je, ne znam, ona tipka i tako to, ja to ne volim. Ja više volim klasiku kao što je u sedmici unutra, ali to je više, znaš, sve manje toga. A kaži mi, 8 GTI, 8R, šta planiraš? Ništa, prednja vuča sve preko 300 koja mi se to gubljenje vremena, iskreno ti kažem. Jeste, da. Kažem ti, imao sam pre šestice R-a sam imao Cupru, onu 2011. 12. isto 380 konji izmereno na točkovima, kako potopiš treću vrti, potopiš četvrtu vrti, gubljenje vremena po meni. Tako da mora da bude 4Motion. A sad je moment da čujemo tog Golfa koji se čuje ovde najglasniji, tako bar kaže Uroš. Upalio. Prilično je glasan. Čekaj, stani da im najavimo. Znači, rekao si da ima launch control. Golf 2 ima launch control. Ubiše čoveka je. Ne, sad si me zajebao, znači... Nerealno. A čekaj, šta je ovo je neko mapiro, a? Da, mapiro. Sad prebacujemo akumulator u sledeći auto. Ono što mi nisi rekao, znači, izgledaš, šta je rađeno na izduvu Golfa i nisi mi rekao da je mapiran. Jeste, auto izmapiran u novom Speedu, Rale gumetina ima, rekao sam ti na početku klipa, ja sam zaboravio koliko ima... Konja, da. Da, koliko ima izmereno konja. Kako na njemu šta, launch funkcioniše? Kvačilo? Kvačilo i gas, imaš dugme sa strane, držiš dugme na koliko hoćeš i... Zezaš, to mi nisi rekao. A izduv? Šta rađe na izduvu? Ništa, od početka je kraja cevčuga. Straight pipe? Da, ima. A, druže, vidi ono, ogluveo sam, brate. Njega nemoj da turiraš ništa, njega ćemo samo... Hoću snimiti taj spoiler, da ljudi vidi kako to izgleda. On ti ne čuje ništa, znači ni približno kao što se čuje Vojko. Jo. Dobro, on je kulturnija varijanta, šta? Hoćeš da snimiš spoiler? Ajde, koje si rekao godište, 90? 93. Ajde. Nema zezanja, čekaj da ide. Šta ti je, čoveče, čudo? Što bi rekli oni Indinci, tehnologija. Ljudi, šta da vam kažem, evo videli ste i Kurada, videli ste i ovog šarenog pola, videli ste i ovu raketu što me bukvalno sad ogluvela. Tim, hoću da završim ovaj serijal, odnosno ovaj serijal za ovu godinu, Daily vs. Weekend, ovo bi trebalo sad da ide pre nove godine, da znaš. Da, stići.
Stiće. Tako da u suštini ono što me zanima od vas je da mi pišete šta od ovih automobila želite da vidite u nekom detaljnijem videu, da li Corrada, da li Golfa ili možda onog šarenog Pola, čekaj ovde. Ono što je definitivno da stvarno veliki respekt za samu garažu, nisam teo ti snimam sad garažu previše, da te davim, roka je napred, sreće ti želim i u basketu i u ovim kolekcijama što se tiče automobila, tako da ja se nadam da ćemo uskoro nešto snimamo. Šta bi ti snimao? Možda zasebno, a? Ja bih volao Corrada najviše. Corrado najviše. Stvarno vidi, bio je Corrado davno na Petroheads kanalu, ali nisam ga snimao ja, tako da mislim da bi trebao Corrado se snimi. Normalno. Hoćemo, kada god. Ništa, ljudi, pišite mi u komentarima dole šta od ovog da snimamo, like, share, subscribe, pa se vidimo uskoro i to je to. Eto, mislim da smo završili ovim. Ja sam trebao ti pitam još nešto Daily Virtual Weekend. Nisam. Čuli ste, da, vozi 7 Era. Zašto sad nismo snimili? Nije trenutno auto tu, ali delo mi da mu ta auto nije ni blizu toliko cool koliko su ovi, tako da. Nije blizu, nije prilično. Ništa, čao ljudi. They say I wouldn't do it like I won't. They say I couldn't do it and they feel. They say I wouldn't do it and I fall. They say I couldn't do it and I did.